I ovako izgleda moja koleginica Ana kada se priprema za jutarnji program. Da, upravo tako, a mi sada nastavljamo. Zorana Milošaković-Tasić, glumica u pozorištu Lutaka Pinokio je naša naredna gošća. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i vama. Ovo što je interesantno, pored svoga što ste rekli, ste mi fascinantnu cifru, 27 godina, ako se ne varam, glumice u pozorištu Lutaka Pinokio. Pored toga što glumite, vi pravite lutke. Jeste, to je istina cela i živa. Istina cela. Kako to izgleda? Pa izgleda lepo, to je nešto što sam stvarno zavoljela, normalno, pored glume, pored lutkarskog pozorišta. Eto, desilo se da pre nekih 15 godina moja lutka neposredno pred izvođenje je nešto se pokvarilo i onda kako ću šta ću... Pocepala sam. Ma da, ne samo pocepala, nego totalni mehanizam unutra se pokvario, tako da sam imala na brzinu jednu hirušku intervenciju. Ck, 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 ck. Tako da shvatila sam da je to neki posao koji bih želala da radim, jer svaki glumac ima svoj vek trajanja. Ja treba da idem dalje i onda sam počela da se ozbiljno bavim sa svojom partnerkom Vesom Balajić već nekih 10 godina, vrlo profesionalno za sve lutkarske neke potrebe. Oni kažu tako o čemu se radi, koja je bajka možda na repertuaru ili kako ti izgleda, pa onda vi prilagodite naravno lutku shodno tome. Ne. To je jako komplikovana stvar. To je čitav tim. Čitav tim ljudi koji radi na projektu jedne lutkarske predstave. Sve se prilagođava, zato što lutkarstvo je jedan mozaički proces. Znači, sve mora, svaka kockica mora da se uklopi, lutka, scenografija, svetlo, muzika, ton, režija, tekst, ima tu dosta stvari, a pogotovo normalno i glumački ansambl koji sve to treba da oživi. To je, lutkarstvo je baš onako zanatski, vrlo, specifična jedna profesija. Evo, možete bar da nam objasnite sam proces pravljenja same lutke? Evo, ovako. Ništa, na osnovu... Evo, imamo prilike, izvinite što prekidam i ovde da vidimo neke lutke. Da, ovo su inserti iz predstave Peter Pan. To je predstava koja je već punih 15 godina je na našem repertuaru i vrlo uspešno je igramo. Evo, na primjer, kako je to počelo? Igor Bojović, tekstopisac, napisao je tekst, režiser Šilja Todorović je dočepao se tog teksta, shvatio da je to, da će da bude jako lepo, pogotovo ako bude radio u našem pozorištu sa našim ansamblom. Čovek je mnogo razmišljao koji bi tip lutaka trebalo da bude zastupljen u ovoj predstavi. Pozvao je dizajnera, dizajner je naslikao, to je znači ocrtao, dao likovnu skicu, da, dizajn lutke. Onda je došao čovjek koji treba da izradi te lutke, ali ne samo to, nego što mora da ta lutka posluša sve zahteve koje režiser želi. Peter Pan ovde mora da se podeli u tri dela, sad ćete da vidite, evo ga, to je samo glava, znači to mora da bude rasklopiva i sklopiva lutka. Ovo sam ja, inače ja sam Peter Pan, dobar dan. Tako da... Gde je zvončica? Zvončica, evo je tu, evo tu što leti. I koliko potrebno vremena da se napravi jedna lutka? Jedna lutka, onaj pravi proces, znači sa svim sušenjima, pošto tu ima dosta i fizike, normalno, da bi to se bilo... Funkcionisalo, da bude simetrično, baš da uradi sve kako valja lutka, to je potrebno minimum 10 dana, normalno. Jedna lutka ne igra, samo jedna u predstavi. Znači, neka priprema je 2 nedelje, izbor materijala i sve to. A te nabavljate materijala? E, to neću da vam kažem. Šalim se. Ne, to nekako pravo, svaki zanatlje čuje. Ma dobro, naravno. Čuje svoj zanat. Nije, nego Ana je tako, Ana voli sve da zna. Ne. To može u 4 oka. Šalim se, to se sve izrađuje, ima svoje neke procese. Od kaširanja, stiropora, od sunja, zavisi od čega je lutka. Ali dobro, mislim, u principu sve kod nas ima i što se tiče boje, i što se tiče materijala i garderobe koje treba da ponesu lutke. Sve ima, sve ima i pravo da vam kažem, tu treba baš da bude dosta mašte i dosta... Potrebna je kreativnost i strpljenja. Ma da, meni, moji prijatelji, sedimo u nekoj žurci, sedeljci, meni odjedan put dođe ideja i samo sve ako se zabljena u tačku, i oni misle da nisam normalna. A u stvari, tog trenutka sam se setila šta mogu da iskoristim za nešto što mi je bilo... U stvari, ta inspiracija došla. To je kao kad
ljudi koji pišu tekstove, ali jedanput im padne ideja i oni zapisuju odmah. Ma da, pa jeste, pa postolnja koji da kažu ljudi, da. Evo, koje još predstave možemo da najavimo? Evo ovako, sada za ovaj vikend možete najaviti predstavu Uspavana lepotica u 11 časova, znači u subotu, i u nedelju u 11 je Pepeljuga. Onaj sledeći vikend su Cvrčak i mrav i Aladinova čarobna lampa i sa tim predstavom mi sad zatvaramo sezonu, kraj. Međutim, to nije kraj za pozorište Lutaka Pinokio, ostaje dalje da radi, zato što nam dolazi jako poznati slovački režiser Anton Juh. Ko zna u svetu lutkarstva, on stvarno je značajno ime i uspeli smo da dobijemo termin za njega da radimo sa njim Kraljevo novo delo, tako da ćemo raditi mesec dana, pa onda svako na svoju stranu, pa onda u septembru idemo u Sloveniju, imamo turneju, igramo predstavu Max Metallic, jedna naša onako baš dobra predstava, to je ulični performans, možda ste čuli, 5,5 metara dugačka lutka, 400 kilograma teška, 5 animatora i tako, tu je trubači, perkusije, sve je onako dosta atraktivna predstava, tako da... I kada počinje sezona ponovo u pozorištu Lutaka Pinokio? Počinje 1. septembra. 1. septembra. Kako deca, pa da. Mi radimo za decu, ljudi. Ali dobro, naravno, celo leto turbulentno, naveli ste već šta imate, a pritom verujem da pripremate narednu sezonu, tako da dosta posla će biti svakako za vas. Pa u vreme krize mogu vam reći i onako baš se borimo. Svaka čast, svaka treba. Lepo. Želim vam puno sreće, hvala vam na gostovanju i vidjet ćemo se naravno nekom drugom priliku. I ja vama. Hvala najljepše.